Srbija Open 2022. održava se od 18. do 24. aprila na terenima teniskog centra Novak u Beogradu. Šta nas očekava godine na turniru, reći će nam Biljana Aleksić. Biljana, dobro jutro i izvoli. Interesovanje za predstojeći najznačajniji teniski turnir u regionu, Srbija Open 2022. je zaista veliko i to sa razlogom zato što ćemo imati priliku da gledamo Novaka Đokovića, najboljeg našeg i svetskog tenisera i to upravo sa tribine, jer ove godine nemamo ona COVID ograničenja, tako da će publika moći da gleda najboljeg tenisera, ali i veliki broj profesionalnih tenisera. Šta nas očekuje na turniru, to ćemo saznati od direktora turnira Đorđa Đokovića. Dobar dan. Pa evo, kao što vidite, radovi su u toku. Očekujemo dolazak tenisera negde posle 10. aprila. U toku će biti Masters u Monte Carlo, pa nakon toga očekujemo veliki broj tenisera da dođe ovde. Uspeli smo stvarno da dovedemo sjajne tenisere, veliki broj igrača iz top 40 na svetu, što je bio donekle izazov zato što smo imali, jel imamo Barcelonu koja je u istoj nedelji iz jače serije, ali eto, uz pomoć i svih naših sponzora i Vlade Republike Srbije uspeli smo stvarno da obezbedimo i sredstva za najbolje igrače sveta i jedan prelepi centralni stadion na Dorćolu. Znamo da će naš najbolji teniser Novak Đoković igrati ovde na turniru. Koje su to još imena koje će izaći na teren? Pored Novaka nam dolazi još jedan top 10 igrač, Andrej Rubljev, Gael Monfils, Karen Kačanov, Fabio Fognini, svi naši domaći teniseri Krajinović, Lajović, Đere, Kecmanović. Imaćemo još veliki broj i francuskih tenisera i tako dalje i tako dalje. Stvarno, svi teniseri koji će da dođu su uglavnom iz top 70 na svetu. To je ono što nam je najimpozantnije u ovom trenutku. Turnir počinje 17. aprila. Koje su novine imaćete ove godine po prvi put na Vijećko selo? Jeste, 17. april je dan početka turnira, dan kada počinju kvalifikacije i tog dana ćemo imati otvoren ulaz za sve moguće posetioce kako bi mogli da vide i da prisustuju čak i tim kvalifikacijnim mečima, da će igrati i dosta naših domaćih talenata. Nakon toga, naravno, od ponedeljka počinje glavni žreb i prva kola. Ono što je, da kažemo, novina među ove godine jeste to što smo napravili to navijačko selo, gde će posetioci moći da uživaju i hranu i piće i jednostavno mnogo različitih atrakcija. Imaćemo i uskršnje selo tokom uskršnjeg vikenda. Između ostalog, za prodaju karata, za svaku prodatu kartu ćemo da posadimo jedno drvo. To je jedna akcija koju smo započeli ove godine. Očekujemo da ćemo posaditi preko 30.000 sadnica i to je oko 80 hektara širom Srbije. Koliki kapacitet očekujete da ćete imati ovde i kada razgovarate, na primjer, sa svojim bratom Novakom, koliko znači teniseru da publika bude na tribinama? Ove godine kapacitet oko 8.500 sedećih mesta. Iz perspektive igrača je to najlepša stvar. Igrači jednostavno drugačije igraju i ponašaju se kada su pune tribine. Prošle godine smo imali 3 meseca praznih tribina i igračima je opet bilo lepo zato što smo mi ovde, da kažemo, iz organizacije njima napravili neku lepu atmosferu. Međutim, ove godine kada budu videli pune tribine, sigurno će im biti jako lepo da vide pune tribine nakon dugo, dugo vremena. A što se tiče naših tenisera i Novaka, njima će svakako biti mnogo lepo što će u svom gradu da imaju pune tribine i da se bore za pobedu. I za kraj, Đorđe, pitala bih vas nešto za što sam sigurna da mnoge interesuje. To je kada će biti žreb i kada ćemo saznati kada će Novak Đoković izaći na teren. Žreb je 16. aprila. Nakon toga se pravi raspored za celu nedelju, to jest iz dana u dan ćemo znati kakav je raspored. Svaki dan će igrati neko drugi, jednostavno u ovom trenutku ne znamo kada će igrati Novak, a kada, recimo, Dominik Tim, koga sam zaboravio da spomenem malo pre, ali eto, izveštavat ćemo javnost blagovremeno. Hvala vam, Đorđe, najlepše. Što se mene tiče, ja jedva čekam Serbia Open, a vi ostali koji takođe ste ljubitelji belog sporta, da znate, traje od 17. do 24. aprila. Karte za Serbia Open 2022. su već, možete da kupite već, a ono što je najvažnije, Novaka Đoković i ostale tenisere gledat ćete upravo sa tribine. Deja Sarapa. Da, naravno, naravno, i igrajući tenis i baveći se sportom, ljudi brže ogladne, tako da pamtimo tvoje prvo uključenje od jutrosa, mi sad idemo na kratku pauzu.